Не можеме знати ли што ќе правиме. Може што да ми раде. Да, ражи мој интерес, ако е моја питање у села. Дамо значи, Povratnici u Slovenu gradu
влажни туши се. Слика ружна, младост тужна, стопка памет е до сели. Багра ова гестна тужна, знание валя на ден. Kad piše čizme tvoje, kako gaze srce moje ponosno je, veliko je, slobodno je. I kad piše čizme tvoje, kako gaze srce moje ponosno je, veliko je, slobodno je. Цел, дърво, кучу, траву, реку, имамо и све на делу. Рако, штеку, сузе, теку, слика, ружна, младост, тужна, пуля, рулю, мръжнем, труе. Багра, ова, естам, тужна, смисло, исти, гублено е. Kad piše čizme tvoje, kako gaze srce moje bolesno je, veliko je, slobodno je. Kad piše čizme tvoje, kako gaze srce moje bolesno je, veliko je, slobodno je. Kad piše čizme tvoje, kako gaze srce moje ponosno je, veliko je, slobodno je. Kad piše čizme tvoje, kako gaze srce moje ponosno je, veliko je, slobodno je. Kad piše čizme tvoje, kako gaze srce moje ponosno je, veliko je, slobodno je. Slika ružna, mnogo sužna, svako dobro tvoj potuje. Bagra ova jesna nužna, moje pisto dobro je. Ne dam grumen zemlje plodne, ni mu gaju šljive rodne, niti bora, niti jelu, ne dam bagrem u svom selu, ne dam grmlje, a ni cveće, ne dam šljive, ni cveće, ne dam rosu, ne dam travu, ne dam drinu, ne dam savu, ne dam ni so, ni moravu, gazi vode i resavu. Ne dam jutra, ne dam zore, ne dam adu naše more. Ni ikonu svetog Save, ne dam sveću krsne slave. Ne dam crkve, ni hramove, ne dam komad zemlje ove. Ne dam sunce, ne dam svice, ne dam laste, ne dam lice. A ni testo prepelice, ti u parku ljubičice. Ni slobode svoje ne dam, neću da je nikom preda. Ne dam puru, ne dam šaru, ne dam lokvanj, ne dam baru. Ne dam cvrčka, niti mrava, ni u štali moji krava. Ne dam kuću, ne dam žito, sve je ovde plemenito. Ne dam zgradu, niti ulicu, ni dečiju cipelicu. Ne dam nebo, jer je moje, ni zastave sa tri boje. Ne dam žiču, studenicu, devojačku pletenicu. A ni konje razigrane, ni ljevišku, ni nečane. Ne dam žiču, studenicu, devojačku pletenicu.
kaže ko i stoje i pesama što se boje. Ne dam krumu, ja dvoglavu, nema njiću, svetu slavu, ni trobojke svoje ne dam. Sa ponosa dok nije gledam, od predaka ne dam grova, jer krv naša nije roba. Bila sana obilića, majku tebe ti Jugovića. Ne dam svetu, ja Srbiju, ni Kosovo, Metohiju. Gde god srpska noga hode, naš je kamen, vazduh, voda. Mogu samo da zavide, izlaz moga, da se stide. I u nadroga, mi smo roda, svetinja nam je sloboda. Korenje je ovde naše, uzalud nas rato. Naše! Reku ne damo nikako, pa tamo će se izginuti. Planinsko selo Dadince. Stara je ovo još zdrava teritorija oko Vlasotinca. Za mnoge tuga juga. Ali nije baš tako. Tamo se još ne gasi zdravo i ponosno ognjište domaćina. Diše se punim plućima, zahvaljujući planinama koje još imaju svoje čuvare. Vredno, vredno pažnje za čovečanstvo, a ne samo za našu opštinu Vlasotince koja nema sluha za nas. Selo Dadince je specifično selo sakriveno između ovih pitomih brežuljaka, pored reke koja se u gornjem toku zove Rupska, a u donjem Kozaračka reka. Da je najčistija reka, verovatno, u Evropi, kažem. Sad, za mene jeste najčistija. Klima ovog sela je vrlo povoljna za zdravlje ljudi i makom su ovde ljudi dosta zdravi, odnosno doživljavaju duboku starost. Jedna od trih reka u Srbiji, u Evropi, to jest, prosto. Čista, nezagađena, a eto, oni je strpaju u cevi, hoće da nam sagrade još treću mini hidroelektranu, tu da nam uzmu sve. Planina Čemernik nadgleda potoke i reke na njihovom putu ka dolini i Južnoj Moravi. I dalje, Rupska reka, životvorna, jedinstvena, lekovita. I jeste, to sigurno. Znači, svi što dolaze ovde sa strane, kad imaš ranu, sa šta ima u nju, zarasta za nedelju dana, reći. U vodu. Oni doktori nam kažu, nemojte da stavljate otvorenu ranu vodu. Mi kažem, kako da ne stavljamo kad ona čak staviš otvorenu ranu odmah za suši. Tako je lajka? Da, od uvijek. To je toliko ladna gore da nemate pojma. I pastranka go ima tu. Nekad sam nam čuo ili pročitao podatak da je ta pastranka u Rupskoj reći i ona jedinstvena neki način. Jedinstvena. Sto.
Pa ne znam, zbog vodu, zbog kvaliteta vode, ne znam, ona je posebna riba. I to mnogo živi u ladnu vodu. To potpuno podnošeno. I tako da ovaj, kažem da sve to... Ima li sad otkud su napravili ovaj te? Nema, to je sve uništeno, 8 km nemate vode. Sve ide kroz tebi. To je, da pogledaj, to je rubu, jednu rubu. To znači da ona nestala? Nestala se, kroz tebi ide. Ovde kod vas? Od nas ide već, odakle je od druge elektrocentrale. To znači da basenke više nema? Nema, uništili su to. Pa Rupska reka je u stvari za nas život. Ne samo za nas Dadinca, nego i sela nizvodno i za vodo Grdelica isto koja koristi našu vodu. Znači to je stvarno znači izvor života Rupska reka. Ljudi su još u 16. veku umeli da pronađu utočište, ali i zdravo mesto za život. Ovde se najbolje osjećam, najbolje odmaram. Ovo su moji najvjerniji prijatelji koji te gledaju kao prijatelje i nikad neće da te... Ali izbliza da se vidi. Da te izdaju i neće da, da ti ne gledaju te kao nekog ko... Koga ima interes. Tako je. Ovo iza tebe nije interesna grupacija. Ne. Sad, ne. To je najiskrenija i najpoštenija grupacija koja postoje. Tako da... I kad sve prođe, a proći će i mora da prođe, ima jedna mnogo bitna stvar, o kojoj smo opet malo pripričali. Ali suštinski se tiče života. Da se ne kaže. Rekao sam da sve ovo što radim ovde, radim iz jednog razloga, zato što mislim kada moja deca budu imena njihovu decu, možemo da im kružimo tu startnu osnovu u zdravu hranu, pre svega, da oni krenu sa dobre polosne pozicije kroz život da bi mogli da budu zdrave osobe. Proverili, tako je, brzinu vode, brzinu ovog, da ne bi palilo žita, ušao se to već. Šta znači ta reka, ne samo dalje, no malte ne, spomenem se malo pre jugu Srbije, tako da imamo vodenicu koja datira još od vreme Turaka, koja je u funkciji, koja hrani, malte ne, ove naše ljude koji se vraćaju u onom zdravo iskreni, šta ja znam već kako nutricionisti to navode. Dadince ima ne samo bogatu povest, već i ljude koji su u svoje i za svoje vreme obeležili istoriju. Ovo je naša Milunka Savić. Bravo. Treba da mi dajete nagradu. Ispisivali je onda, kada je bilo najteže. U oči Drugog svjetskog rata, Dadince je imalo predsednik vlade. Predsednik vlade, koji je stvarno ljudi, meštani, moja baba je pričala, ne samo ona, no svi drugi, da su lepo živjeli, barem za to vreme. I mnogi znali i neznali ljudi ovog kraja davali su sebe u raznim oblastima života. Za vreme bivše Jugoslavije i u vreme današnje. Doktor Slavko Krstić je kao ginekolog na svet donao više od 25.000 beba u Leskovcu gradu. I danas pomaže. Radi i stvara. Njegovim ličnim angažovanjem Dadince je obnovilo sećanje na premijera nekadašnje predratne države. U to vreme, u
selo, pretpostavljam da nije uopšte izgledalo ni približno ovako kao danas, napušteno, ostavljeno. Nije, nije. Tada je sve, kuće su bile relativno nove, bilo je dosta stanovnika, negde preko 500 ljudi je živelo u selu do 600. Ljudi koji su se bavili poljoprivredom, naročito vinogradarstvom, jer je zemljište veoma pogodno za razvoj vinove loze i dobro grožđe. Rekli ste da je izuzetna nadmorska visina. Nadmorska visina je 400 možda neki metar i vrlo povoljna za razvoj i biljnog i životinjskog sveta. Greh je što ranije nismo davali ili ovo, što ovom kraju nije pridavan značaj. Ovde je mogućnost da se stvarno, naš Dragišan Cvetković je planirao da ovde, pošto smo na toj blizini, da planira da sanatorijum za putne bolesti ovde. Jer je Sokobanja i Dadince na toj nadmorskoj visini. Znači to da su ljudi u ta vremena bili bolji nego mi danas, pa jednostavno znali gde da izaberu mesto za život? Pa da, bili su bolji i u to vreme su se vrlo, dosta zdravo hranili. To je uticalo na njihovu dugovečnost. Nova vremena su odvela i odnela ljude. Sela podno čemernika zapustela su, a reke, one su na svom putu zaustavljene i krenule kroz cevi. Da, mini elektrane su nicale jedna za drugom. Ja sam bio 3 godine u Rupi. Držao sam za pamet svoje vreme. Bili su 365 džaka, ja sam završio gore, smo dišli školu. Međutim, sad nema ni jedan čovjek. Jer smo mi doživjeli još jedan pogrom, kada su sve koze iz ovih krajeva poterane, a siročad, a koza je sirotinska krava, siročad je ostala bez mleka. Ja se sećam ovde, kada sam svoju kozu, ona gleda neke keće i ja je držim, ne dam da je uzmem. Nažalost, teraju čitav čopor koza dalje za Albaniju, za Envera Kođu. To je bio pogrom, to je bila nevolja, ali tako je krenulo i u propadanje mesta. Ljudi su gladni, nema uslov da živi, nema gde, nema put, nema struje, nije ni bilo to vreme. Ja sam koristio lampe, a posle su uveli struju i ljudi su iskoristili, otišli su dalje, ne rade sa strane, nema perspektive ovde do same. I tako su jedan po jedan svi otišli. I onda su došle mini elektrane. I gore niko i nije kontrolisao, nema ljudi koji. Pravili su kako su želi. I šta ćemo sad? Pa nisam, ne dajemo gotovo. Neki pobiju to, nemam gore života. Gotovo? Ja bez te reke, milion godina je bio. Ja bez te reke, neću ni doživio, šta će mi? Ne znam. Šta ću? Mi smo svi ostali zbog toga, ko je voleo, ko je, a puno pametni su otišli, a mi da postanemo lepa voda, šista, lekovita voda, oni su i to da mi restu, ništa je gotovo, da udeo se desi. Ako je neko nekad zamislio da će da bude borba za vodu, evo je borba, to je borba za vodu, osnovno nije još vazbu. I sad, ako trebamo da se borimo za vodu i za vazbu, onda bolje da ne postojimo, ako trebamo da vodimo tu borbu. Znači, prvo smo počeli od stradanja čoveka, pa stradanja životinja. Od stradanja čoveka. I sada imamo šta? A sada idemo na ono što je najgore. Dolazimo da takozvanog potopa, kada jednostavno reku, koja je naš Jordan, reka Jordan je naša sveta reka ovde. Mi smo kršteni ovde. Mi smo upravo bili ti koji smo poštovali vodu i reku. Nažalost, desilo nam se da dođu neki bezvlasni i otignu centrale bez ikakvog razloga, jednostavno bez obaveštavanja. Zato se borimo svim srcem da spasimo bar što se spasti može. Nemaju zdravu pamet ovo što sada rade i što uništavaju planinske reke i potoke.
za rad nekih mini elektrana. Ne samo što uništavaju te reke, one uništavaju sav živi životinski biljni svet pored tih reka i promeni se klima čitavog kraja. Reke na tren utihnula, a onda je staro dadince odgovorilo. Ljudi su odlučili da zaustave mašine i sačuvaju planinsku reku. Ja bih sveukupno rekao da priroda ostane netaknuta da bi ljudi mogli da žive časno, normalno i pošteno. U protivnom, nestaćemo. Pa ne znam, ako tu reku ne odbranimo, onda i mi ne trebamo da živimo. Iskreno, nemamo uslova, pa onda bolje da damo tu svoje žrtve da priložimo, a ne da čekamo da odumiremo. Danonoćno di dadice. Ljudi se smenjuju na osmatrače si života. Nad rekom, bez koje, kako kažu, nema ničega. Magasinu nazivaju novom Milunkom Savić, heroinom jednom vremena. Kako ne ne znači, sve ne znači. Mi nemamo vodu, Dadunica Bena, u selo, izvini što ti ovdje zakači. Ništa. Onaj, za svi. Svi isteru leti vodu. I pijemo vodu, ne? Pa pijemo kad iskaramo da bome. Mi smo sad pili vodu, da? Pa će pijete. Ali čista da bude, a ne da bude ulje na vodu. A bilo? Bilo je. Bilo je, kad je pregraden vir, ono se za gore ulje. A kad ne je pregraden, ono vodnje se na vodu. I dalje? Ko drugih ljudi? Pa, onaj gdje svi je tako. A gledaj, cela Grdelica, sva sela do Leskovca. Mužan, Hvaća Obara, Senice, Dadince, Vladovice, tu vodu pije. Ja bar vas njima tu usedim i trčala sam u reku i sve. Kako vam je to? Pođu, borim se za decu, mladica vole da odabemo. I kuću ovdje imaju. Tako, ja nemam sina, nemam ga očerke. Unuci. Vole da dođu u dan, da se kupaju. Živa voda i što nas ovako pokreću da smo i veseli i nekako baš sad 20 dana što stojimo na barikade, da smo stvarno i na mrazi, na hladnoći, stvarno nismo posustali. Neku nadu nam daje i dalje da budemo i da smo jedinstveni. Svi drugi i svi prvi su jednaki u ovoj, možemo slobodno reći, za njih priči života. Januarsku noć bez snega, božićne dane sa ovim ljudima okupljenim uz vatru, još uvek zdravu vodu, pečen krompir i vino iz njihovog vinogorja je teško opisati. Prosto, oni su tu, kao nekada, u starim i boljim vremenima. Uživaju nam prirodno bogatstvo. Znači, prvo ljudi, onda prirodno bogatstvo. Prirodno bogatstvo, onda uživaju. I šta, mora da se brani. I kad odu reke, šta onda? Pa nema ništa, pusti. Kad ti ono ne rekao, kad ti nemaš vodu ni za baštu, ni za u kuću, da vidiš kako su gojili. Svaki gojili je suša. U svetima bude borba za vodu. Ratovi ima da se vode za vodu, kao za naftu, tako za vodu. Da vidiš da nema. Nema zime, mi smo sad, evo, januar mesec. Snegovi nema, mi u promine. Mislim, treba li nešto da pravimo sredstvo dojuče? Da, ovo je Božić. Božić, što kažemo Božić i Nova godina. Mi, tako reći, na majci ide. Mi čekamo Božić u stara dobra vremena. Da. Propir. Da. Kao ljudi što su pre stari ljudi uz ognjište. Ognjište je bilo i oko ognjište su se kupešli i mladi i stari. Ali tad su bili u radosti. Da. I tad je bio... Tad je odvren. Da, sad je odvren. Moramo da se branimo. Zvonimo i zbranjamo. Mi smo na neki način ujedini ljudi. Dobre, ljude uvijek nije jedini i svoga. I voga, nije sreće, nije sreće. Ne sreće, svoga. To ujedini ljudi. Ajde sad pitam ove mlade. Može. Da je sada za i ovdje šta. Te bi se vjerovatno stari pričali, kako su se nekom okupljali.
Pa jesu, ja radom i čitavo selo, pa budu te sedeljke. Zato to danas, kad će sticam okolosti, mi se okupili neće potpuno da izdavim. Pa tako je, mi smo, tačno kad smo mogli na Daljince, od uvijek bilo jedinstveno, mi smo od uvijek pokretali razne radovi projekte, pokretali razne manifestacije, tako da ovo nas još, još više zbližilo. Jedinstveni smo do kraja da, da odbranimo reku od, od uzurpatora, tako da se nadamo da ćemo uspjeti tako. Mislim, mi, mi smo 100% sigurni da smo uspjeti. Ti si između ostalog izvršao tu sve da znam absolvent, absolvent na šumarskom fakultetu. Sjajno. I znaš li uopšte naša priroda u kako je trenutna situacija se nalazi? U ovom, da kažemo, savremenom domu. Kako je o prirodi u Srbiji? U prirodi u Srbiji? Pa, kao stojnač šumarstva, znam da, da, da se nam šumu u lošem stanju, ali mi radimo na tome da ih koliko toliko vratimo, u normalu. Pa priroda je zagađena, ne vodi se računa o prirodi. Tako da, ne znam, mi, prvenstveno mi, narod, moramo da, da branimo prirodu, pa tek onda pojedinci. Šta misliš, kako se to dogodilo da ljudi gotovo više od pola veka jednostavno nisu obraćali pažnju na stvari koje zapravo život znači? Pa nisu obraćali pažnju zato što ih nije naterala muka. Mi smo sada bukvalno satirani u ćošak i mi smo odlučni i spremni da se branimo. Tako da nas i muka naterala da, da vidimo koje su to prave vrednosti. Priroda ima moć pamćenja. Čudi ove reke su veoma čudne. Ona je 48. odnela sva sela od Odbog do, do Južne Morave u kojoj se oliva i tako dalje. Ona sa njom, ukoliko se dalje ovako postupa i stavlja u celi, ona zna da se osveti. Ili će da presuši, ili će da nadođe i da sve to odnese. U 74. godine, kad je pravljen ovaj vodovod, ja sam imao 9 godina, kad su bili već gotovi vodovod bio, onda je priroda, reka, došla, sve je živo odnela. Znači, tu su plovile fosne, japaneri, mešalice, to je sve odnela. Mi smo u 83. godine napravili tu igralište dole. Ja sam tad trebao da idem u vojsku, imao sam 18 godina. I onaj, dođe reka posle mesec dana i ponovo mesec. I uvek, evo, onaj put kad su pravili tamo, uvek kad nešto oko reke se radi, odmah, obavezno dolazi reka i ponovo ravna i pravi ono što, što ona misli da treba pridati. Nisam siguran da kadar planine, reke, načete prirode, može da dočara reč. Može da je ukrasi, oplemeni bojom, ali iskreni vapaj za praznim selima, tužnim planinama i rekama. Ne znam, to je već nešto drugo. Jer kad čovjek nestane, onda više ništa nije važno. Ne dam grumen zemlje plodne, ni moga još nite rodne, ni ti bora, ni ti jelu, ne dam bagrem u svom selu, ne dam grmlje, ani cveće, ne dam šiblje, ni
vetru veće, ne dam rosu, ne dam travu, ne dam drinu, ne dam savu, ne dam ti su ni moravu, gazi vode ni resavu, ne dam jutra, ne dam zore, ne dam adu naše more. Ni ikonu svetog Save, ne dam sveću krsne slave, ne dam crkve ni hramove, ne dam komad zemlje ove. Ne dam sunce, ne dam stice, ne dam lastre, ne dam ptice, pa ni vezdo prepelice, ti u parku ljubičice, ni svobode svoje ne dam. Neću da je nikom vreda, ne dam poro, ne dam čaru, ne dam lokvaj, ne dam paru. Ne dam cvrčka, niti mrava, ni guštali moji grava. Ne dam kuću, ne dam žito, sve je ovde plemenito. Ne dam zgradu, ni ulicu, ni dečinu cipelicu. Ne dam nebo, jer je moje, ni zastave sa tri boje. Ne dam žiču, studenicu, devojačku pletenicu, pa ni konje razigrane, ni ljevišku, ni dečane. Kaj budaše koji stoje i pesama što se boje, ne dam krunu, ja dvoglavu, ne manjičku, svetu slavu, ni trobojke svoje ne gledam, za ponosa to ne gledam. Pokreda tamo, ne dam krova, nije naša, nije roba, nije lezana, obilića, ne dam svetu, ja Srbiju, ni Kosovo, Metohiju. Gdje god srpska noga hoda, naš je kamen, vazduh, voda. Mogu samo da zajde, izla svoga, da se stide. I uređo ga, mi smo roda, svetinja nam je sloboda. Korenje je ovdje naše, uzalud nas rato. Blaše! Ovaj život je borba, odrđenja tog roba, zato ustani odmah.
sistem te laže. Ne veruj šta ti kaže, ovaj život je borba od rođenja, no pa zato ustani odmah. Odmah leda mene lažu i rade me ko volinu, pričaj mi za jožu da se sam kao u koritu. Dali su mi maramu, sastavu i zakljenu, drugovi se ne prodaju ni za kamaka kačiku. A bunje su uvalili po vilama na dedinju, šatru svi smo isti, ali svinje ipak padali. Smo hteli demokratiju, izašli na ulicu, trošili energiju, potušili kurčinu. Brane agenture ne izvuka ko majmunčinu, da napije se suza. Da nam skrepu državu, kad slušamo baronije iz usta loši glumac, al nisu oni vas, već pozorišta lutaka. Znam ja kome laži, od koga sam ja zgađen, banke, MMF, korporacije su važne. A sistem ih postoji da za njih pravi pare, i bit će pravde te kad ovo carstvo padne. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže, ove život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže, ove živke borba odrađenja do groba, zato ustani odmah. Čovek veruje šta vidi, čovek veruje šta čuje, ne kapira da od rođenja mozak mu se čuje. Propagandom sistema, kako god se sistem zvao, tabloidi, televizija, spinovana stvarno. Koja radi na tome da izgubiš identitet, da budeš samo poslušni truli mediokritet. Da krivicu zvaljuješ, da nevinom iskaljuješ, veš što si slep, to si ponovo da magarče. Popio si otkaz, to su reforme, to mora. Nema plate, kasne rate, seku struju odmah. Pa muri u izvršitelje, čekaš kad će doći. Kao neka tvoji preci, tuke, prve braće noći. A čutao si verovao, nadao si glasao, a ne veruješ kako to na ljude si se našao. To trgi se na vreme kad te boli glasno reci, to nisi dužan banci, ali si dužan svoji deci. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže, ovo je život i borba, odrađenja do groba, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže, ovo je život i borba, odrađenja do groba, zato ustani odmah. Informacije, novine, portale, jedna doza sa kirenici na nas. Živom vazdušim bez tadace, ne dvanički od drugo se žene kopom. Zašto te rodi na moju čest, ja tu zašto. Ali jedno za to, kad će novi rada poče, tu si ja i novi rok. Svaka nota, duža sam drugo, svi ono što. Thank you.
Ko je Vlado? Ja. Pomaže Gospod Bog, braći i sestre. Prošlo je mjesec dana i više, evo nas opet na istom mjestu, a na početku. Imamo pomak, ali to nije dovoljno za nas. Nama će biti sasvim dovoljno kad bude poništena građevinska dozvola i lokacijski uslovi u vezi ove mini hidroelektrane. Ovo je samo prateći program naš, naš prateći osnov za, za cilj. Imamo naša dobra volja i volja predsjednika opštine i deo bez odeljenja za urbanizam. Dobra je volja što nam pomažu kao i vi i oni su uz nas. Da bi sad čekali. Lepo. Nije bitno. Sve u redu. Ovo je realnost iz koje ja ne mogu da izađem. Da nije podrška, mi ne bi možda ni do ovde došli. Lepo. Idemo do daljnjeg, stojimo u ovoj borbi, stojimo i moramo da se borimo do kraja. Sve ostalo pada u vodu ako ne izbijemo bitku do kraja. Dadince, Grdelica, Ladovica, Kozare, Sejanica, Vlasotince, Jastrebac, Kovačeva Bara i svi naši sugrađani su u ovom istom problemu koji, nadamo se, iskreno se nadam, ja lično, da će biti okončan vrlo, vrlo brzo. Sad bi vam se obratio isto meštanin sela Dadinca, profesor Zoran Kostić. Dragi skupe, došli smo ovde da još jednom kažemo naše iskonske želje da ostavimo reku da ostane i našim potomcima. Verujete li, nismo znali da ćemo imati ovoliku podršku celog sveta, ako smem da pomenem i Australiju, i Kanadu, i celu Evropu, a onda to je nešto iznad našeg očekivanja. Jedno malo selo koje je poprilično stradalo u Drugom svetskom ratu, posle takozvanog oslobođenja, doživelo je da uspe da postane i dalje vodeće selo. Umesto toga doživeli smo da se desi da i ne znamo kada se pravili planovi za hidroelektrane. U međuvremenu mi smo već dobili dve koje su mimo svih propisa postavljene, a treća za koju su nam opština ili opštinski čelnici, u to i pozdravljam predsjednika, rekli da će obavezno stati uz nas i zabraniti gradnju ove mini hidroelektrane i dalje sačuvati ovu lepoticu koja predstavlja biser u Evropi.
Ja vas molim, vi koji ste na barikadama toliko vremena, preko 30 i nekoliko dana, vi koji ste svojim životima zagarantovali da neće sme buldožer da prođe ovde, molim vas da tako shvatimo, jer imamo obećanje čelnika opštine da će nam se zdušno pomoći. Molim vas, ovaj trenutak nije za slavlje. Ovoj zemlji, i tekako vi znate situaciju kakva je politička i sve to, sa svim barikadama koje su bile na Jarinju, Brnjiku i Merdaru, ova će Dadinačka je ostala. Ja vas molim sada da svoju zemlju sačuvamo, da sačuvamo ovu zemlju od dalje propasti, a da spasimo ovo što se spasti može. Nadam se da ćemo tako uspeti. Upravo ako se desi da se poslušnici, da opština bude poslušnik onih iz Beograda, onih iz Kragujevca, tek onda ćemo doživeti napad na sve. Molim vas da spasimo što se spasti može ovde. Da predsednik izađe i kaže zabranjeno. Hvala vam. U to ime puno vam hvala i sve. Doktor Slavko Krstić isto bi se obratio u vezi sela i ovog problema koji svi mi imamo. Poštovani građani, voda predstavlja osnovnu životnu supstancu. Bez vode nema života i zbog toga su naša nastojanja da sačuvamo Rupsku, odnosno Kozaračku reku, od ovakvih uzurpatora koji ovoga trenutka ne znaju šta rade. Mi, Dadinčani, molimo predsednika opštine i celu opštinu da ne dozvoli da se uništi jedna prirodna lepotica koja krasi jug Srbije. Iznad te reke mi ne možemo reku dati ni po koju cenu, jer su tamo duše naših predaka, tamo su žubori i talasi Kozaračke reke, tamo je sunce i vazduh našeg zavičaja. To mora da bude jasno svima. Srpski narod u svojoj bogatoj istorijskoj prošlosti doživljavao je velike nepravde i neprilike, ratove, pandemije, epidemije, kolere, Solunski front, bombardovanje i koronu. I sve je to preživeo. Ali ja vam kažem, neće preživeti što su ljudi koji upravljaju ovom zemljom dozvolili da se reke i planinski potoci stave u cevi, i neće preživeti ovakve stvari koje se svakodnevno događaju. Zbog toga su sva naša nastojanja u tom pravcu veoma jasna i nema šta oko toga da razgovaramo. Ako je odeljenje za urbanizam napravilo preko 30 grešaka u stavljanju te dozvole, treba da odgovaraju. Oni su dužni da služe ovom narodu i nalaze se u službi građana, a ne da teraju stanovnike Dadinca da u stotoj deceni budu na barikadama i da žive gore nego napaćeni srpski narod na Kosovu i Metohiji. To je sramno za sve
ljude koje razmišljaju u ovom pravcu. Zato ja vas pozdravljam, živelo Dadince i živela Srbija. Isto bi vam se obratio Ćuta naš istomišljenik, borac za sve ovo što je nas našlo. Zdravo, živo ljudi! Kakav bre sporazum? S kim sporazum? Nema nikakvog sporazuma s onima koji su potpisali da nestane Rupska reka. Ja vam ovo govorim u svoje ime, jer imam iskustva sa tim ljudima koji u ime države potpisuju smrtne kazne za naše reke. Ja ću poštovati sve što meštani Dadinca odluče, ali da vam kažem samo jednu stvar, da li ste svesni s kim želite da pravite sporazum? S Aleksandrom Damjanović, ona je državna sekretarka u Ministarstvu za građevinarstvo. Pa ta je potpisala na desetine smrtnih kazni da nestanu naše reke. I sad ta treba da odlučuje da li je ta dozvola u redu. Nema nikakvog sporazuma sa njima. Nemo niko da vas laže. Momentalno tu je predsednik. On je potpisao dozvolu. On ima da je poništi momentalno. I to nije sve. A šta ćemo sa Laništem? A šta ćemo sa Porečem? Sledeća na redu, tu je predsednik opštine. Momentalno da otvori građevinsku dozvolu za Lanište i da vidimo po kom to zakonu je to građeno. Ako nije po zakonu, a nije, ima momentalno da prestane da radi i da se ruši to sve zajedno, da Rupska reka nastavi da teče. I ovi ljudi ovde u Vlasotincu, i svi vi koji ste došli ovde, vi ste za primer onima koji sede u svojim gradovima i pored svojih reka i gledaju kako ih ova država truje i ćute. Svi koji ćute, saučestvuju u zločinu nad prirodom i nad narodom. Ako hoćeš da imaš svoju reku, ako hoćeš da dišeš čist vazduh, ako hoćeš da imaš svoju šumu, svoju dedovinu, morat ćeš da se boriš za nju, jer onaj ko stoji svega ovoga je Aleksandar Vučić, koji ovu zemlju prodao prvo koji ne išao. Rupska reka mora da nastavi da teče i oko toga se nećemo sporazumevati ni sa kim. Toliko ljudi, vidimo se posle u Dadincima. Tu je Aleksandar Panić, srce stare planine, preneće vam iskustva iz Rakite, sa Rudinske reke i sa Toplodolske reke. Mi smo gamad, oterali sa stare planine, to će se desiti i ovde. Dragi ljudi, dobar dan. Evo, Ćuta je rekao, u stvari, gotovo sve. Hladno je da bih vas ja zadržavao nešto duže. Želim da kažem nešto o vama. Vi ste ustanovili jedan princip koji je vrlo bitan, a taj princip se zove use i u svoje kljuse. Dadinčani, Vlasotinčani, Grdeličani, samo vi možete da sprečite. Ne mogu ni ja, ni Ćuta, ni niko ko dođe kao gost i kao podrška. Ono što ste uradili, boraveći svih ovih dana pored vatre i braneći svoju reku, je jedina ispravna stvar. Ni jedan papir nije bitan. To su artiške, to se cepa i baca. Vaš život je bitan, vaša prava, vaša dedovina i vaši unuci. Vi se za to borite, za to će i da se gine. Obavezali ste se, kao što su se obavezali ljudi stare planine u manastiru Sveti Đorđe, da će izginuti da obrane ono na čemu žive. Ostanite jedinstveni, neka vas bude još više, ne dozvolite da bilo kakav razdor uđe između vas, jer razdor ne sme da bude tamo gde se brani život.
ja vas pozdravljam, divim vam se i nastavite samo ovim tempom, vi ste već pobedili. Hvala vam. Sad bih zamolio predsednika, a i vas isto, da ispoštujemo njegov govor, da posmatramo i da čujemo šta predsednik opštine ima da nam predloži i kaže. Izvolite, predsedniče. Poštovani sugrađani, pa ja bih vam se i zahvalio i na ovom vižduku, jer upravo ja ne tražim od vas da poznajete zakone, pravne norme, nadležnosti nas pojedinaca i ostalo. I nisam došao da vam držim politički govor ovde, već da vam kažem šta je to što je preko 30 dana i samo opštinsko veće, na čijem sam čelu ja, uradilo za naš grad i za naše Dadince i za Rupsku reku. Kao prvo, gospodinu poslaniku Jovanoviću kažem da predsednik opštine nema nadležnost za potpisivanje građevinskih dozvola, niti ih on izdaje. I to je neistina da je predsednik opštine potpisao građevinsku dozvolu. Jednom rečju, pomalo se baca teret na prvog čoveka Vlasotinca koji nije zaslužan za tako nešto. Hvala vam. Što se tiče rada predsednika Republike, o tome će narod da odluči i ja o tome neću da govorim. Opštinsko veće kao nadzorni organ nad radom opštinske uprave je odmah nakon saznanja da je potpisana građevinska dozvola od strane Odeljenja za urbanizam i izgradnju, donelo odluku i formirala nadzor koji treba da izvrši nadzor nad radom opštinske uprave, gde bi u konačnoj odluci doneli zapisnik o izvršenom nadzoru. Opštinsko veće je tek 11.1. obavešteno da je sa postupkom odlučivanja u ovoj upravnoj stvari otpočet 15. decembra, negde polovinom decembra i kod Ministarstva građevine. Došli smo u situaciji da se moramo obratiti Ministarstvu građevine da odluči stvarnu nadležnost u ovom upravnom postupku. Da li će odlučivati o poništavanju građevinske dozvole Ministarstvo građevinarstva ili opštinsko veće, moramo dobiti od strane ministarstva napismeno da je opštinsko veće nadležno. Reći ću vam zašto. Ako hoćete da me saslušate onda ok, ako ne možete da zvižite, ja ću prestati da govorim. Kada u upravnoj stvari imate drugostepeni organ, gde su poslovi izdavanja građevinske dozvole povereni poslovi lokalnoj samoupravi, opštinsko veće kao organ nižeg u odnosu na ministarstvo nema prava da odlučuje. Mogu ja sad da zakažem veće i da donesem to rešenje koje će sutradan pasti pred sudom. I hoćemo rešiti problem time? Pa nećemo. Vi možete da hoćete i ja ću u jednom stavu reći da sam pod ucenom građana doneo to rešenje i ono će takođe pasti na sudu. U samom svom izlaganju rekao sam vam i ne zaveram vam da morate da poznajete pravne norme i nadležnosti nadležnih organa.
Ja vam se zahvaljujem i na kritici i na onome što želim. Jedno ću da vam kažem. Na toj Rupskoj reci ja nisam odrastao, ali sam se bar 200 puta okupao u njoj. Na toj Rupskoj reci su moja deca odrasla. I ako iko je zainteresovan da Rupska reka ostane u svojim prirodnim tokovima, to je vaš predsjednik opštine. Možete da mi verujete i ne verujete, ali ima svedoka koji me dobro poznaju i dobro znaju. Opštinsko veće, mi smo rešili, ja ne bih rekao da smo na samom početku ovog, rešili smo jedan deo problema za ovih mjesec dana, a to je da se više ne smrzavate nad barikadama. Dobili smo obećanje da ćemo sutradan dobiti izjavu investitora da neće otpočinjati radove sve do pravosnažnosti ove odluke. Da ne biste se više smrzavali na barikadama, sada više nije potrebna sila, sad je potrebna pamet, pravne norme, pravni lekovi da se ova dozvola poništi. Predsjednik opštine i opštinsko veće će svakako kao i do sada biti u svoje građane u postupanju u ovoj upravnoj stvari i u okviru svoje nadležnosti. Hvala vam. Hvala predsjedniku, hvala svima. Mi ostajemo pri svome. Nema pomaka ni sa njihove, ni sa naše strane. Mi stojimo gdje smo, imamo svoj cilj, snagu, to nam je dovoljno. Nećemo da dozvolimo, pa na bilo koji način, bilo to pravni, radikalni, ili bilo koji način da nam se uzme ta reka. Zahvalio bi se svima i budite uz nas kao do sada i budite spremni na sljedeći poziv ako bude trebalo da se okupimo, da ćemo to da uradimo u što kraćem vremenskom roku. I ostanite na barikadama. Eto. Predsjednik opštine. Hvala vam, hvala vam iskreno, hvala saborci naši. Laži. Svu želju i sreću svima nama, istina mi je cilj, ne bi trebalo da bude rasprave, barem između nas, ako smo isto mišljenici. Istina mi je cilj, još jedno. Hvala vam, budite mi pozdravljeni, živi bili. Zdravo, živo ljudi! Kakav bez sporazum? S kim sporazum? Nema nikakvog sporazuma s onima koji su potpisali da nestane Rupska reka. Ja vam ovo govorim u svoje ime, jer imam iskustva sa tim ljudima koji u ime države potpisuju smrtne kazne za naše reke. Ja ću poštovati sve što meštani Dadinca odluče, ali da vam kažem samo jednu stvar. Da li ste svesni s kim želite da pravite sporazum? S Aleksandrom Damjanović. Ona je državna sekretarka u Ministarstvu za građevinarstvo. Pa ta je potpisala na desetine smrtnih kazni da nestanu naše reke. I sad ta treba da odlučuje da li je ta dozvola u redu. Nema nikakvog sporazuma sa njima. Nemoj niko da vas laže. Momentalno tu je predsjednik. On je potpisao dozvolu onima da je poništi momentalno. I to nije sve. A šta ćemo sa Laništem? A šta ćemo sa Porečem? Sljedeća na redu, tu je predsjednik opštine.
momentalno da otvori građevinsku dozvolu za lanište i da vidimo po kom to zakonu je to građeno. Ako nije po zakonu, a nije, ima momentalno da prestane da radi i da se ruši to sve zajedno, da Rupska reka nastavi da teče. I ovi ljudi ovde u Vlasotincu i svi vi koji ste došli ovde, vi ste za primer onima koji sede u svojim gradovima i pored svojih reka i gledaju kako ih ova država truje i ćute. Svi koji ćute saučestvuju u zločinu nad prirodom i nad narodom. Ako hoćeš da imaš svoju reku, ako hoćeš da dišeš čist vazduh, ako hoćeš da imaš svoju šumu, svoju dedovinu, morat ćeš da se boriš za nju, jer onaj ko stoji svega ovoga je Aleksandar Vučić, koji je ovu zemlju prodao prvo koji ne išao. Rupska reka mora da nastavi da teče i oko toga se nećemo sporazumevati ni sa kim. Toliko ljudi, vidimo se posle u Dadincima. A, tu je Aleksandar Panić, srce stare planine, preneće vam iskustva iz Rakite, sa Rudinske reke, sa Toplomovske reke. Mi smo gamad oterali sa stare planine, to će se desiti i ovde. Dragi ljudi, dobar dan. Evo, Ćute je rekao, u stvari, gotovo sve. Hladno je da bih vas ja zadržavao nešto duže. Želim da kažem nešto o vama. Vi ste ustanovili jedan princip koji je vrlo bitan, a taj princip se zove use i u svoje kljuse. Dadinčani, Vlasotinčani, Grdeličani, samo vi možete da sprečite. Ne mogu ni ja, ni Ćuta, ni niko ko dođe kao gost i kao podrška. Ono što ste uradili, boraveći svih ovih dana pored vatre i braneći svoju reku, je jedina ispravna stvar. Ni jedan papir nije bitan. To su artiške, to se cepa i baca. Vaš život je bitan, vaša prava, vaša dedovina i vaši unuci. Vi se za to borite, za to će i da se gine. Obavezali ste se, kao što su se obavezali ljudi stare planine u manastiru Sveti Đorđe, da će izginuti da obrane ono na čemu žive. Ostanite jedinstveni, neka vas bude još više, ne dozvolite da bilo kakav razdor uđe između vas, jer razdor ne sme da bude tamo gde se brani život. Ja vas pozdravljam, divim vam se i nastavite samo ovim tempom, vi ste već pobedili. Hvala vam.